Ovaj moj slučaj koji sam na jednom putovanju doživio, na jednom od zadnjih putovanja, nazvao bi karakterističan je po vukovima. Idući od Makarske prema Metkoviću, gde sam planirao ići do Metkovića, pa od Metkovića prema Međugorju. Međutim, kad sam došao u Pločama mi kaže čovek tamo, seo sam popiti kafu i kaže, pa nemoj ići do Metkovića, ovde idi preko, skreni levo prema Vrgorcu, odmah iz Ploča, pa tu ušparaš 30 km. I ja ga poslušam, tuda preko Metkovića sam već išao, međutim ovde preko Ploča na Vrgorac nisam. Ja ga poslušam i išao sam. Tu još iz početka ima kuća, dole je već velika divljina. I na jednom mestu, kad sam, bila je dosta velika nizbrdica, tako da sam čak kočio, a ne da sam dodavao gas. I iza te, na toj nizbrdici, iznad ide autoput, ima onda krivina udesno, iza planine. Tu nisam vidio šta je, međutim kad sam iza planine izišao na ravan, odjednom vidim na putu dva vuka, nešto njuškaju tamo i kad su me ugledali, digoše glavu, gledaju prema meni i krenu prema meni. Ja nisam ništa mogao razmišljati. Motor je išao, onda sam rešio pustim skroz i dodam gas i projurio sam između njim s tim što sam udario ovog jednog nogom. I tako sam projurio, nisam se dugo smeo ni okrenit, zaledila mi se krv u žilama. Da sam pao kojim slučajem, verovatno bi me iskidali. I kad sam dosta odmako, okrenem se i vidim ovaj jedan se vraća. Znači ovaj jedan je pošao za menom, a onog drugog i ne vidim. Tako da sam pretrpio jedan veliki strah i kad sam došao na granični prelaz, mislim da se zove Crveni grm, ispričao sam ljudima, a ja sam tamo rođen, ali nikada do tada nisam ni vidio vuka uživo. I eto, i to mi se desilo. Kaže mi ovaj carinik tamo da ima ih jako mnogo, ali navodno da nisu toliko opasni jer su došli do neke hrane i tako. Tako eto i to sam doživio na ovim mojim putovanjima. Hvala.